Trebinje. Mnogi ljudi koje ja poznajem kažu da su dva najlepša srpska grada, Prizren i Trebinje. Ja sam sada u Trebinju, zaista je lep, ma ovu trebešticu reku, ali ono po čemu mi koji smo se malo školovali pamtimo Trebinje, to je ovaj gospodin ovde, zove se Jovan Tučić. On je rođen ovde, kasnije išao na školovanje u Beo Svet, u Ženevu, u Cirih, kako beše. Drugo je sa Aleksom Šantićem, jedan od naših najznačajnijih intelektualaca.